Imaš problem što ne možeš da se izdvojiš u moru mnogih koji radi isto što i ti. Ako te zanima kako da se izdvojiš, ostaj sa mnom do kraja videa. Želiš da unaprediš svoj biznis, povećaš svoj profit, smanjiš vreme koje ti je potrebno za biznis, radiš manje, a zarađuješ više. Klikni na link ispod ili iznad videa i prijavi se na besplatni trening i družimo se tamo. Vidimo se! Glavna stvar kod izdvajanja kod konkurencije je što svi krećemo od jedne stvari, a to je cena. I mislimo da je to jedino izdvajanje koje može da se desi. I to je super ako ste najjeftiniji na tržištu. Znači ako niste jeftiniji od Lidla, nemojte da se takmičite cenom. Ne možete da ga pobedite. Ne postoji ni jedna konkurentska prednost da budete drugi najjeftiniji na tržištu. A postoji mnoga da se razlikujete po ostalim stvarima. Jedna od stvari koje sam nedavno posetio je jedan hotel u Beču koji je ekološki hotel. Znači sve je ekološki, vrlo su ono standardi, skuplja se kišnica, solarni paneli, jako se vodi računa o materijalima, o svemu, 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 svemu. Ja kada sam išao u Beč, to je bila njihova razlika, odnosno njihovo takozvano diferenciranje, odnosno razlikovanje. Nisu najjeftiniji, ali su bili van kategorije. Znači nemojte samo da znate da možete da se od konkurencije razlikujete prema ceni. Postoji mnogo drugih stvari. Evo vam moj hotel, on se razlikuje jer on ekološki osvešćen. I njima je to, meni je to okej, na primjer. Ne znači da će nam se to svima dopasti. Ali vi ne tražite milion kupaca. Ne trebaš da budeš vegeta ili bananica da bi se svima dopao. Nađi svojih 100 ili 1000 idealnih kupaca i opslužuj ih i gledaj kako ćeš to moći više da im naplatiš, ono da im daš veću vrednost, samim tim dobit ćeš više novca i bit ćeš milioner. Jako je lako da se to uradi. Ali je teško ako imaš loše postavku u glavi i samo ti je cena kako možeš da se razlikuješ. Možeš da daš bolju uslugu na vreme, u drugačijem kontekstu, da budeš ekološki sa ove strane. To je jedan primer koji sam doživeo od hotela u Beču. Znači on se nije uopšte više takmičio sa ostalim hotelima. Ja ostale hotele više nisam video u tom trenutku. Ne kažem da ćeš imati 100 kupaca takvih u danu, ali imat ćeš možda 100 mesečno. A to je više nego dovoljno, ti si mali biznis. Osim ako nećeš da budeš vegeta ili bananica, što je meni onako kao glavna stvar, pa moraš da budeš u svakoj kući i da se u sve mešaš, nema potrebe, nađi razliku koja tebe razlikuje i zapamti. Ti si jedinstvena osoba, to je dovoljna razlika. Jer ako si knjigovođa, recimo i ovo gledaš, nekom odgovara moja energija i doći će kod mene da bude na knjigovodstvenim uslugama, neko odgovara tvoja energija i doći će kod tebe da bude na knjigovodstvenim uslugama. I to je razlika ono čime se mi razlikujemo. Tako da suštinski nije da postoji tolika konkurencija. Razmisli o ovome, vidimo se u sledećem videu. Ćao se. Hvala što si pogledao video do kraja. Obavezno dole upiši komentar ukoliko ti nešto bilo zanimljivo, stavi like, obavezno subscribe i uključi zvonce, gledamo se i dalje na ovome. Takođe, ukoliko ti treba još sadržaja, možeš me zapratiti na Instagramu, Milan Trbojević, odnosno @MilanTrbojević. Vidimo se tamo.